Veliki pozdrav, poštovani gledalci. Evo još jednog izdanja Hronike okruga na dlanu. Stižemo polako do samog kraja avgusta meseca, 30. avgust, mora se priznati, nekako cijele godine čekamo leto, a letnji meseci brzo prođu, mada ne znači da i septembar neće biti lep kada su vremenske prilike u pitanju. Jučerašnje osveženje je prijalo u svakom slučaju, ali već od 1. septembra kreću neke nove obaveze i vraćamo se nešto drugačijem ritmu života. Naravno, i u ovom izdanju Hronike sve aktuelnosti, između ostalog pričat ćemo o velikom interesovanju građana Pirota za sprovođenje mera energetske efikasnosti u individualnim domaćinstvima. Ono što je dobro čuti iz gradske uprave da je u toku obilazak korisnika koji su se prijavili na konkurs za neku od mera. O ovoj temi razgovarali smo sa Bojanom Ivkovićem, gradskim energetskim menadžerom. Pored ostalog, najavit ćemo i javni poziv za projekat digitalizacije budućnosti malih i srednjih preduzeća. Jedno predavanje, jedna, može se reći, prezentacija ili infodan organizovan je prošle nedelje u Pirotu, ali više informacija danas u Hronici. Pored ostalog, pričamo i o Tigru AD i o pripremi đaka za školu. Govorit ćemo i o temama iz obrazovanja u domenu opremanja i pripremanja za novu školsku godinu. Posjetili smo Pirotsku gimnaziju koja je od Ministarstva prosvete dobila značajnu opremu u tehnici i na ovaj način omogućila đacima da na što bolji način savladavaju gradivo. Naravno, to nije sve. Još jedna interesantna priča koju je pripremila koleginica Vanja Mijalkov, a vezana je za neka nova mesta za izlazak u Pirotu. Dobro je kada ponuda postoji i onda na osnovu ličnog afiniteta i na osnovu nekog svog izbora možemo da biramo gde ćemo, u krugu prijatelja, u krugu porodice i tako dalje. Nećemo previše otkrivati na početku. Na samom početku, kao što to obično biva, vesti dana, a onda opširnije o najavljenim temama. Veliko interesovanje građana Pirota za poboljšanje energetske efikasnosti kuća i stanova. Gimnazija Pirot dobila novu računarsku opremu. Članovi biciklističkog kluba Bike M osvojili 4 medalje na maratonu u Vlasotincu. Ja sam Gosan Spasić, a ovo je porodica Kulić. U svojoj novoj kući, ali spoljašnja lepota nije prava, ako se unutra krije strava. Izgleda kao da je čitava kuća zaposedeta nekakvom zlom silom, a iza svega je stajao majstor Mile. Ali Kulići su cool, pa su razmišljali unapred. A Mile je samo jedno nesavršeno biće u jednom predivnom, ali nepredvidivom svetu. Na početku današnje Hronike govorimo o energetskoj efikasnosti. U Pirotu vlada veliko interesovanje za sprovođenje mera energetske efikasnosti u individualnim domaćinstvima. U toku je obilazak korisnika koji su se prijavili na konkurs za neku od mera. Najveće interesovanje vlada za zamenu stolarije, kaže za televiziju Pirot gradski energetski menadžer Bojan. Veliko je interesovanje građana za poboljšanje energetske efikasnosti. Konkurisali su građani koji žele da u svojim domovima zamene stolariju, da ugrade uređaje i opremu, postave solarne panele za proizvodnju sanitarne tople vode i ugrade toplotne pumpe. Komisija gradske uprave obilazi prijavljene korisnike koji su na listi i upoređuje podatke navedene u prijavi i stanje na terenu. Za mere poboljšanja energetske efikasnosti prijavljeno je 195 korisnika, kaže gradski energetski menadžer Bojan Ivković. Nakon ove faze sledi predlog konačne liste gde će da dođe do određenih pomeranja, znači, na toj listi i nakon objavljivanja tog predloga opet korisnici imaju pravo žalbe i nakon iskorišćenja te mogućnosti donosi se konačna lista nakon koje sledi potpisivanje ugovora i posle toga sledi realizacija same mere. Očekujem da negde sredinom septembra prođu sve te faze i da se donese ta konačna lista i da se krene sa potpisivanjem ugovora.
U prethodnoj fazi konkursa izabrani su privredni subjekti koji će izvoditi radove. Najveće interesovanje građana prema rečima Ivkovića je za zamenu stolarije. Čak 95% prijavljenih korisnika konkurisalo je za ovu meru. Ovdje imamo 8 ponuđenih privrednih subjekata od kojih su naši građani znači uzimali predmere i predračune i mogu da kažem da od svih 8 su uzeti znači predmeri, tako da ćemo imati priliku da svih 8 privrednih subjekata vršite radnje, neku manjem, neku većem obimu. Tih 15 subjekata koji su figurirali na početku konkursa, na osnovu interesovanja građana negde imat ćemo saradnju sa nekih 12 do 13 subjekata. Firma koja je trebalo da radi termoizolaciju fasade je odustala i ova mera energetske efikasnosti neće biti sprovedena. Za ove namene Ministarstvo rudarstva i energetike i lokalna samouprava Pirota izdvojili su po 12 miliona dinara. Drugi deo konkursa podrazumeva postavljanje panela za proizvodnju električne energije. Za ove namene izdvojeno je 6 miliona dinara, a konkurs će biti raspisan u narednih 10 dana, kaže Ivković. ZIP centar za mlade, biznis inkubator Pirot sa partnerima biznis inkubatora Majdanpek i udruženjem IKT mreža realizuje projekat digitalizacije budućnost malih i srednjih preduzeća. Projekat ima za cilj da pruži podršku kompanijama u njihovoj digitalnoj transformaciji. Cilj je da se pruži podrška malim i srednjim preduzećima sa područja Majdanpeka i Pirota u procesu njihove digitalizacije, kao i da doprinese podizanju svesti o važnosti procesa digitalizacije. O ovoj temi smo govorili prošle nedelje, kada je u gradskoj upravi organizovan jedan infodan namenjen predstavnicima i preduzetnicima, onima koji imaju iskustva, ali i onima koji su početnici u poslu. Ono što je za njih važno da znaju da javni poziv je otvoren do 5. septembra. Inače, projekat finansira Evropska unija u partnerstvu sa Vladom Republike Srbije preko programa EU+. U letnjim mjesecima se mnogo više putuje, a kroz 4 naplatne rampe oko Niša u julu i avgustu prošle je 1.800.000 automobila. Oko 1.400.000 vozila putovala je u pravcu Dimitrovgrada i Preševa, što je za 8% više nego prethodne godine, kažu u javnom preduzeću Putevi Srbije. I uprkos velikom broju vozila, zastoj i većih zadržavanja nije bilo, da vidimo priču kolega iz televizije Zona Plus. U jeku turističke sezone bio je pojačan intenzitet saobraćaja na srpskim putevima, ali bez zadržavanja jer je sve bilo spremno za vanredni režim rada, kažu u javnom preduzeću Putevi Srbije. Kroz naplatne stanice oko Niša u julu i avgustu prošlo je 1.800.000 vozila. Ja mogu slobodno da kažem da su zaposleni u javnom preduzeću Putevi Srbije, konkretno u sektoru za naplatu putarine, i ovu letnju sezonu dočekali spremno i organizovano, obzirom da nije bilo gužvi i nije bilo dužih zadržavanja na gotovo ni jednoj naplatnoj stanici. Koliki je bio intenzitet saobraćaja na autoputevima govori podatak da je kroz naplatne stanice Dimitrovgrad i Preševo tokom jula i avgusta meseca ove godine prošlo oko 1.400.000 vozila, što je za 8% više nego prošle sezone. Na naplatnim stanicama Preševo i Dimitrovgrad udar nije bio poslednji vikend u julu, kada je prošlo oko 95.000 vozila. Da gužvi na putevima nema, potvrđuju i putnici. Od strane Pojata do prema Nišu nema zastoja, ali oko Ražnja mislim da je zastoj odavde, od Niša prema Beogradu u gore. Je li pojačan malo intenzitet saobraćaja? Sad nije, za razliku od pre 15-ak dana. Nije. Nema gužvi? Nema gužvi. Ne. Lepo se prolazi, mada ima na 3 mesta se radi, tako da normalno. Sve je više onih koji koriste elektronsku naplatu putarine. Od ukupnog broja transakcija, elektronska naplata putarine učestvuje sa preko 42%. Korišćenjem elektronske naplate se svakako smanjuje čekanje na naplatnim stanicama. Da je ovo najefikasniji i najbrži vid plaćanja putarine, govori i podatak da do sada imamo preko 600.000 zadovoljnih korisnika. U nastavku govorimo o još jednoj interesantnoj temi. Naime, Federacija banaka hrane Srbije donirala je opštoj bolnici Pirot vitamine za zaposlene u saradnji sa jednom privatnom farmaceutskom kućom. Evo priča.
Kao gest brige o radnicima u zdravstvenim centrima u vreme pandemije koronavirusa, Federacija banaka hrane Srbije donirala je opštoj bolnici Pirot vitamine za zaposlene. Uglavnom su sve donacije i sve aktivnosti od strane udruženja zdravstvenih radnika od strane lekarskih komora odnosile se do sada na medicinske radnike, a ovo je po prvi put da su svi radnici opšte bolnice Pirot obuhvaćeni donacijom. Svaki radnik opšte bolnice Pirot, i medicinski i nemedicinski, odnosno i beli i plavi mentili, dobit će po dve kutije vitamina C sa cinkom u cilju jačanja imuniteta i lakšeg podnošenja i prevazilaženja ove naše COVID situacije. Vrednost donacije je 507.000 dinara bez PDV-a. Federacija banaka hrane deluje na prostoru cele Srbije i mi uglavnom radimo sa hranom. Ovo je prvi put da imamo jednu domaću farmaceutsku društveno-odgovornu kompaniju Farma Novu, koja nam je donirala ogromnu količinu vitamina i mi smo negde krenuli da to delimo socijalno ugroženima. Naravno, svi smo svesni da u ovom periodu COVID-a da su najveći teret u stvari podneli baš zdravstveni radnici koji su nama neophodni. Ja bih želeo da ovom donacijom zaista njima pokažemo da zaista neko prepoznaje njihov trud i zalaganje. Ovo nije prva akcija Federacije banaka hrana u Pirotu. Iz ove organizacije kažu da neće biti ni poslednja, a da je uspostavljanje saradnje sa Pirotskom bolnicom prilika i za ostvarivanje kontakata sa drugim ustanovama. Najavljuju realizaciju nove akcije pod nazivom Spasimo hranu, spasimo humanost. Mi smo tu prepoznati od države kao jedini koji pokrivamo celu Srbiju i sarađujemo sa svim gradovima i udruženjima na teritoriji Srbije i pomagat ćemo, zavisno se od donacija, koliko možemo. Nećemo moći vjerojatno sve da pokrijemo, ali većinu stanovništva u Srbiji koja je ugrožena možemo da ispoštujemo. Naredna akcija realizovat će se do početka novembra uz podršku Centra za socijalni rad u Pirotu. Polako se bližimo početku još jedne školske godine, a kompanija Tigar AD uručila je poklone zaposlenima u Tigru, čija deca polaze u prvi razred. Kompanija je 28. mališana obradovala rančevima i školskim priborom za srećan polazak u školu. Prilikom dodale poklona, predstavnici Tigra AD su čestitali prvacima i na ovaj način im pružili podršku, dodajući da će ovakav gest kao društveno odgovorna kompanija nastaviti i u narednim godinama. Svečanosti su prisustvovali predstavnici sindikata fabrike. Da, i osnovne i srednje škole se lagano pripremaju za početak nove školske godine. Oni su se doduše pripremali i tokom letnjih mjeseci. Letnji mjeseci su u stvari vreme za neke infrastrukturne radove, za nabavku opreme, a gimnazija Pirot je dobila vrednu donaciju kroz projekat digitalizacija učionica Ministarstva prosvete. U novo opremljenim kabinetima za računarstvo i informatiku biće realizovana nastava predviđena za specijalizovana odeljenja. Gimnazija Pirot dobila je 40 računara i dva štampača sa pratećom opremom. Od Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja kroz isti projekat digitalizacije učionica, ova škola dobila je i 5 laptopova i 5 projektora. Zahvaljujući ovoj i drugim donacijama, 4 učionice sada su kompletno opremljene savremenom računarskom opremom. To je odlično za đake, pogotovo za specijalizovano odeljenje za učenike sa posebnim sposobnostima za računarstvo i informatiku. Sada imamo 4 takve odeljenja u svakom razredu, po jedno, zapravo svako odeljenje imaće svoje uslove za rad sa najsavremenijom opremom i u najsavremenijim programima. Takođe, ova oprema koristit će i odeljenjima, specijalizovanim odeljenjima za scenski i audiovizualne umetnosti, tu već imamo sada i drugu generaciju, pogotovo za predmet audiovizualne umetnosti. U prvom razredu u novoj školskoj godini biće 116 učenika. U specijalizovano odeljenje za scenske i audiovizualne umetnosti upisano je 18. Pirotska gimnazija je među nekoliko u Srbiji koje imaju ovo odeljenje. Drugoj generaciji u gimnaziji prva je uspešno trasirala put za kvalitetno obrazovanje. Prva generacija se dobro pokazala, dobro odjeknula u gradu i okrugu i sada je interesovanje bilo još veće. Naravno, nadamo se daljem razvoju tog odeljenja. Inače da kažem da je sigurno tome doprinela i aktivnost tih učenika u različitim projektima škole u toku same školske godine u predmetima scenske umetnosti i audiovizualne umetnosti, učešće učenika u promociji škole, ali takođe učešće učenika i na različitim festivalima i filmskim projektima koji su se tokom leta dešavali u našem gradu.
Direktorka gimnazije Ivana Kostadinović kaže da se nada da će u novoj školskoj godini biti realizovana međunarodna saradnja i da će učenici bilingvalnog odeljenja kao i profesori imati priliku da odu više na usavršavanje. Podseća da je tokom leta, posle dvogodišnje pauze, šestoro profesora s tim ciljem boravilo u tom francuskom gradu, a da je desetoro đaka sa dvoje profesora učestvovalo na međunarodnom kampu organizovanom u ovoj državi. Novu opremu kroz ovaj projekat dobila je i srednja stručna škola, inače ova škola je dobila 20 računara i jedan štampač za opremanje kabinete. Još jedna značajna informacija iz gradske uprave Pirot, pozivaju roditelje učenika koji ispunjavaju uslov za ostvarivanje prava na besplatnu užinu i besplatan prevoz za ovu školsku godinu, da što pre podnesu zahtjev u jedinstvenom upravnom mestu gradske uprave. Zahtjev se podnosi u nekadašnjem opštinskom uslužnom centru, sada jedinstvenom upravnom mestu, šalteri 17 i 18, 7 do 15 sati, uz popunjeni obrazac, prilaže se očitana lična karta podnosioca zahtjeva, školska potvrda za ostvarivanje prava na besplatnu užinu. Korisnici centra za socijalni rad dostavljaju i uverenje o korišćenju novčane socijalne pomoći. U svakom slučaju, sve važne informacije dobit ćete u jedinstvenom upravnom mestu. Poštovani gledalci, 19. avgusta ove godine u Pirotu je otvoren nov ugostiteljski objekat pod nazivom Terasa u samom centru grada. Moja sagovornica je Aleksandra Jovanović, vlasnica ovog fantastičnog restorana. Aleksandra, dobar dan i hvala na vremenu. Dobar dan, hvala vama. Da čujemo najpre otkud ideja za ovakav objekat. Znamo da je korona poslednje dve godine poremetila brojne stvari, ljudi su željni nekako druženja, proslava i sada imaju još jedan objekat gde zaista mogu da uživaju u brojnim specijalitetima i svemu onome što ste pripremili. Pa upravo tako, da kažem, jeste ovaj moment takav da smo osetili, kažem, potrebu grada, gledajući sebe i ljude oko nas, da napravimo, da kažemo, mesto kako do sad nismo imali u gradu, da kažem, sa nekim, sa ponudom kakve nema, a i sa ambijentom kakvog do sada nije bilo. Upravo iz tog razloga, znači da ljudi naših godina, odnosno mlađi koji su željni nekog malo intimnijeg, lakšeg, mirnijeg druženja, imaju svoje mesto u gradu. Naravno sa kapacitetom koji omogućava, znači, opet okupljanje nekog broja ljudi, negde do 80 možda se čak sedećih mesta, upravo zbog tih organizacija manjih proslava, znači nekih rođendana, upravo tih nekih intimnijih druženja ili poslovnih ručkova, znači ono što uglavnom do sad nismo imali. Znači zaista trudili smo se bar u tom smislu da odgovorimo prvo na ono o čemu smo mi razmišljali za ove godine, da kažem, korone, a onda i da imamo sluha za ljude oko nas. Puno detalja, ko je sve ovo aranžirao, vi ste, pretpostavljam, razgovarali smo prošlog dana i sa suprugom Dragišom, da pomenemo i njega koji je zaista majstor što se tiče one obrade mesa i verujemo da ste spojili lepo i korisno, ali evo što se tiče ovog ambijenta, koliko je vremena trebalo da se sve ovo uredi, pripremi i da dođe do samog otvaranja? Pa ajde, da kažem, ja sam uglavnom bila arhitekta, odnosno dizajner celog ovog prostora i nabavljač, organizator, čak kasnije i pomagač, izvođač, učestvovali smo lično u svemu. U suštini trebalo je poprilično vremena, znači zato što je ovaj objekat bio slične delatnosti, ali drugačije koncipiran. Dosta dugo nije radio pre nego što smo mi došli uopšte na ideju da ovde otvorimo restoran. A naravno trebalo je upravo tako, znači mnogo detalja, mnogo sitnica, mnogo prepravki, mnogo ispravki, što je iziskivalo i vremena, naročito pored angažovanja na drugom poslu, odnosno kako suprugovom, tako i mom. Ali dobro, eto, imali smo sreću da smo zaista uspeli da u sred sezone dođemo do adekvatnih majstora, do zaista kvalitetnih majstora, tako da kažem, neko efektivno vreme koje smo proveli ovde, jeste se to trajalo možda 3 meseca unazad, ali nekih meseci i po dana je definitivno
da kažem, bilo ono udarnički. U Pirotu ima dosta kafana, restorana i nema previše. Po nekoj mojoj proceni ovo je jedan, u blizini postoji još jedan sličnog tipa, ali je više kafić. Ono po čemu se karaktereše i Pirot i ljudi koji dođu u Pirot jeste ta bogata gastronomija. Na koji način ste uspeli da uklopite sve te specijalitete sa ambijentom, da pronađete i dobre majstore u kuhinji, dobre ljude, sve one koji će ovde biti na usluzi gostima? Pa u suštini mi smo, da kažem, išli na kombinaciju, nismo išli na neku specifičnu kuhinju. Znači, uglavnom smo, eto, zaista kao što smo i ambijentalno i uopšte koncepcijski, da kažem, pratili neko svoje interesovanje, odnosno htenje i voljenje što se tiče uopšte i prostora i ponude. Tako smo koncipirali i ponudu što se tiče hrane. Znači, tu ima raznovrsnih jela, od pasti, od dobrog salata, od najkvalitetnijeg groštilja, zaista od junetine, ali smo naravno morali da se držimo toga da nam, recimo, daska sireva bude isključivo najkvalitetniji pirotski kačkavalj, znači ono čime naš kralj može da se diči i treba da se diči, znači da to budu isključivo lokalni sirevi. U ponudi imamo naravno suvu punjenu papriku, sarmicu od vinovog lista, nešto znači što ljudima koji dođu sa strane uvek jeste i treba da bude interesantno. Znači, gledali smo da pravimo neku koncepciju da za svači ukus bude da se nađe po nešto. Znači, to je ono, da kažem, što smo uspeli da sklopimo u celinu i nadamo se da ćemo i uspeti. Hvala najlepše na ovom razgovoru, puno sreće u daljem radu i verujemo da ćete slaviti neke jubileje u narednim godinama. Hvala i vama najlepše i očekujemo vas. Naredne minute Hronike posvećujemo uspehu naših bajkera. U nedelju je u Vlasotincu održan maraton u brdskom biciklizmu pod nazivom Balkan Extreme Vlasotince 2022. Članovi biciklističkog kluba Bajkem osvojili su 4. Minuli vikend bio je veoma uspešan za članove biciklističkog kluba Bajkem iz Pirota. U Pirot su stigle 4 medalje koje su osvojili na maratonu u brdskom biciklizmu Balkan Extreme Vlasotince 2022. Aleksandar Đunov na stazi velikog maratona bio je treći u starosnoj kategoriji od 30 do 39 godina. Zatim Milan Rusimov, treće mesto na stazi malog maratona u generalnom plasmanu. Nemanja Milić, drugo mesto na stazi malog maratona u generalnom plasmanu i Igor Vlatković, prvo mesto na stazi malog maratona u generalnom plasmanu. Na maratonu je učestvovalo 50 takmičara iz Srbije, ali i Bugarske i Severne Makedonije. Na maratonu su bile dve staze i to staza malog maratona sa oko 35 km dužine i 1000 m visinske razlike i staza velikog maratona sa oko 55 km dužine i 1500 m visinske razlike. Prema rečima Milana Rusimova, maraton je odlična prilika da se klubovi međusobno upoznaju, članovi razmene iskustva i provere svoju formu. A za ljubitelje fudbala, tačnije za one najmlađe ljubitelje fudbala, jedna lepa informacija. Fudbalski klub Gimnazijalac organizuje besplatnu školu fudbala za decu predškolskog uzrasta i učenike prvog, tačnije od prvog do četvrtog razreda. Treninzi su utorkom i četvrtkom u sali škole Vukaradžić od 18 sati. Sa njima će raditi treneri Goran Vasić, Aleksandar Mančić i Darko Vasić. Zainteresovani mogu da se prijave u vreme treninga i to sve počevši od 1. septembra, znači ostalo još malo vremena, ali onaj ko voli fudbal verovatno neće imati dilemu da li da počne i učestvuje u ovoj besplatnoj školi fudbala. Bila je ovo posljednja informacija u današnjem izdanju Hronike. Naravno, ostanite i dalje uz nas. Vidimo se ponovo sutra u istom terminu sa novim vestima i novim informacijama. Prijatno.